Aleksandra Nikolić polako počinje da shvata da sa carem neće biti lako. Iako su u njega zaljubila, shvata da momak iz Crikvenice nije uvek najiskreniji, da već počinje da muti. Ona se svojoj situaciji požalila i Miljani Kulić. Znaš šta ovaj čovek radi? On je toliko kvaran da ti to ne mogu opisati, započinje Aleks. Ko? Filip? Pitala je Miljana. Stojimo pored Milici i on kaže, bili smo zločasti i moramo da odradimo, moramo da se iskupimo, i gleda u nju, a ona se smeje. Bila je ljuta Aleks. Moraš da mu kažeš, ubeđivala je Miljana.